Zdravo svima i dobrodošli u još jedan moj video. Kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo raditi jedan video koji sam vas danas pitala da li želite da vam uradim, a to je kako organizovati 18. rođendan itd. Mnogi su joj napisali da želite da vam snimim i ja, evo, sela sam i da snimim. Ovo je prvi video u ovoj godini, prvo želim vam poželim sve božićne i novogodišnje praznike, znači želim vam sve najbolje, da vam ova godina bude puna ljubavi, sreće, pozitive, da bude veoma uspješna i da sve stvari koje želite da ostvarite, ostvarite do kraja ove godine. E sada, krenut ćemo sa ovom temom. Na samom početku ću se ograditi da je ovo moje iskustvo i kroz moje iskustvo ja ću vam ispričati šta i kako sam ja organizovala i na koji način možda mogu vam pomoći. Kada sam želila da organizujem, prvo što isto moram da se ogradim, ja sam slavila u restoranu i slavili smo na malo veće, dakle pored mog društva dolazila je i moja familija, ali svakako drugačije nego kada se slavi neku u klubu, kafić ili kada se izvede društvo samo na piće. Mi smo pretprošle godine, znači 2016. u decembru zakazali punoletstvo. Kada želite tako nešto da organizujete, bitno je da pre nego što bilo što organizujete, sedete i popričate sa svojom porodicom koliko bi pravili, koliko bi prilike gostiju bilo, da organizujete, ako na primjer idete po restoranima, da organizujete kako ćete ići po restoranima, da u svakom restoranu pišete jelo itd. itd. Tako da to vam je i prvi korak, dakle dogovor sa porodicom i da sa druge strane ispišete šta i kako vam je potrebno da biste organizovali samo tu lokaciju. Sljedeća stvar jeste, mogu reći, dekoracija. Neki se malo više opterećuju dekoracijom, neki malo manje. Ja sam od osoba koja je bila baš zahtevna što se tiče dekoracije, tako da sam i pozadinu radila. Također išli smo, mama i ja i sestra smo išli od cvećare do cvećare i gledale šta ima po cvećarama i šta one zapravo nude. Svaka cvećara je bila drugačija, svaka je nudila nešto drugačije, ali sve u svemu na kraju je to bio otprilike isti iznos koji svaka nude. Mi smo se na kraju odlučili za ženu koja radi u restoranu u kojem smo mi rezervisali moje punoletstvo, dakle ja sam malo manje od godinu dana ranije rezervisala punoletstvo. Pošto ovdje kod nas u Požarecu je jako teško rezervisati, mora stvarno po godinu, neki čak i godinu i pol dana da rezervišu ranije. Dakle, mi smo rezervisali, okvirno smo pričali, ali nije žena želela ništa da pisuje u smislu koje ćemo cveći itd. Mislim da je bilo mjesec dana pred moj 18. rođendan da smo rezervisali tačno koje ćemo cveći da bi mogla da se poruči. Dakle, mi smo imali neku, možete da radite i po okvirnoj cijeni, zavisi šta vam cvećara nudi. Sljedeća stvar jeste bila muzika. Muziku koju smo mi uzeli jeste bio Brand Band i to ću vam ostavit dole link njihovog Facebook profila. Pored toga ja sam jako zadovoljna njihovim bandom i baš su onako super, tako da možete birati šta god. Sada ima dosta bendova i dosta različitih i po sastavu i po repertoaru. Sve je vaš dogovor, da ići po tome što ćete im davati novcu toko slave ili ćete ići po, ne znam, po nekoj fiksnoj sceni. Ono vi morate se raditi u njima da vidite šta je kako, da neke stvari moraju oni biti ti koji će sve to pozvati, organizovati i rezervisati. Sljedeća stvar kod žena je drugačija, jeste haljina, šminka, frizura. Što se tiče tog dijela, kod mene je bilo to da šminka, frizuru sam radila ja kod kuće, odnosno moja mama je meni radila frizuru, a ja sam se šminkala, nisam želila da idem kod drugih šminkera. Imate izvrsne šminkere, koga god da pozovete i rezervišete, ja vam preporučujem da bude to mjesec, mjesec i po dana ranije, zavisi koji šminker zakazuje, neki zakazuju. Ja sam šminker koji kad me god pozoveš mogu da ti zakažem, a ima šminkeri koji označe kada može da se zakaže za, na primjer, sljedeći naredni mjesec, obavezno. Prvo je toga također kod frizera, kod frizera nikad nisam bila, zato što mama je frizer, i haljina. Što se tiče haljine,
ja sam dugo razmišljala šta ću, kako ću i na kraju se odlučila da će to biti da ću šiti, zato što nisam žalila da se prevlađujem stresom, da idem da tražim, da ne nađem ništa, onda se nerviram. Tako da sam ja se dogovarala sa svojim roditeljima da ću ja šiti haljinu. Šila sam kod Olje u Požarevcu, one koji znaju, to je preko puta hotela Dunav, ovaj tržni centar. Kod nje sam šila i ona sljedeća stvar koja je bila jeste da sam ja materijal otišla i kupila u Bombaju. Od njega imate na tri lokacije u Beogradu, mislim da je Bulevar, Zemun i treće mjesto, nisam sigurna, sad postavit ću vam link u njihovih radnje. I ono što sam ja radila, otišla sam kod nje, uzeli smo mere, ja sam imala nacrtanu haljinu kako će ona izgledati i nismo sašile. Što se te strane tiče, ja sam jako zadovoljna, bez ikakvog problema sam šivena, sve kako sam ja želila, tako je i bilo. Tako da se te strane nisam brinula i bila sam jako zadovoljna kako je određeno. Uključila sam opet kameru, zaboravila sam nešto da vam kažem. U pitanju je torta. Kako rođendan prođe bez torte? Ja sam tortu rezervisala kod svoje tetke, kod Bilja. Bilja, spustit ću vam i njen link, fenomenalna je torta bila. Vi kažete koliko ćete parčića, imate na internetu, na Instagramu, koliko god hoćete torti, kakve god hoćete, od jednog sprata do 10 spratova, birajte ukus. Jedino što vam predlažem, nikako da torte ne budu voćne kada je u pitanju na više sprata, više spratova, iz razloga zato što jednostavno nemoguće je da se napravi tako. I mislim da je to to, dakle, pogledajte, razmijate torte, naravno treba nam se slaže i uz dekoraciju. Ono što je jako stresno jeste kako će posedeti i da vi odredite stolove. Mnoge gazde u restoranima vam kažu otprilike koliko najmanje može biti za stolom. Kod nas je desilo da je za jednim stolom moralo biti šestor i da nije moglo drugačije da se uklopi. Tako da sam ja sve to lepo sa svojim roditeljima pakovala, ko će gdje sedeti. A što se tiče društva, to mi je bilo jako, mislim, bilo mi je lakše. Tako da sam to određivala, naravno svoje odjeljenje sam pakovala kako sam želela. E sada, što se tiče pozivnica, pozivnice je bilo malo drugačije, zato što kada je bilo za familiju, ja sam morala još leto za bilim, to je 2017. na leto, iz razloga zato što su neki bili živi u restoranstvu, pa je moralo ranije da se podelite pozivnice, tako da sam ja još letos odradila pozivnice i podijelila. Delili smo familije, a što se tiče, naravno, i to vam je jedan segment koji vam je jako bitan ako želite da imate pozivnice. Sa druge strane, kada je bilo kod društva, razmišljala sam se prvo da li da radim, da li da ne radim, pošto dosta mojih druga i drugarica nisu radili. Mama je razvela pa je dobro da. Ono što vam je, kao što sam rekla, neki jednog društva su pravili pozivnice, neki nisu, ali ja sam rešila da napravim i da to bude neka uspomena, tako da sam ja pozivnice radila. Što se tiče fotografa, to sam zaboravila. Fotografa smo uzeli isto kao kada je moje kaći bilo poroleslo, tako da smo mi uzeli Picasso, to je fenomenalan fotograf, pored toga odličan je, uradio kvalitet snimka i slike su fenomenalne, ima mnogo slika, ja na Facebooku nisam izbacila, sve na Instagramu ne moguće izbaciti. Tako da što se tiče slika i svega, jako sam zadovoljna. Dakle, bitne stavke vam jesu odabir datuma, restorana, broja gostiju, fotograf i snimatelj. Onda imate, a šta ćete obući, haljinu, frizuru, šminku. Imate koji će vam band pevati ili orkestar, pošto se to dešavalo. Dekoracija, znači možete biti u sklopu restorana, može biti i van. Pozivnice, pakovanje ljudi, ko će s tim sedeti i tako to. E sada, u posljednjih mjesec dana mi smo imali neke dogovore, tipa da smo se čuli sa bandom, da smo se čuli sa ženom koja nam je radila dekoraciju, velika žena je fenomenalna. I stvarno je radila fenomenalnu dekoraciju, mi smo imali pozivnicu koju smo mi radili po kući, mama, kaća i ja. Ostavit ću vam sliku.
Tako da što se tiče, da kažemo, pozadine za slikanje koje smo mi uradili, nekim restoranima kod Fermanu ili restoran koji je baš onako lijep, ne da kažem kič, ali ima nešto da vam nije potrebno da imate neku pozadinu za slikanje. Ovo je bio jako jednostavan restoran, u smislu da je moralo da se ubaci malo više dekoracije. Što se tiče moje dekoracije, imala sam visoke vaze, to jest visoke svećnike sa svećama i gebanama, mislim da je bilo, da su bile nešto slično ružama, sada ne znam pitati kako se zove, nemam pojma, ubacit ću vam i tu sliku da vidite. Dakle, bio je svećnjak sa, sa ružama i tim sitnim svećnjem koje liče na ruže, glavni sto je bio baš onako veliki lijep. Za mojim glavnim stolom bilo je 12 ljudi, bili su kumovi, starojke i moja porodica. Naravno, sa strane sam delila, na primjer, braću i sestre koji su, da kažemo, ne znam, godinama od, da kažemo, 16 do 23-4, sam stavila, 22-3 stavljala sam za jedan sto, klince tipa od nekih 8 godina do 12 godina sam stavljala za drugi sto i starije sam stavila tako. Smatrala sam da je tako bolje i tako smo se dogovorili mi u porodici, tako da je to stvarno jako bilo super. I ne znam šta još imam da vam kažem, samo jako mi je bitno da napravite stavke. Mi smo potpisali ugovor sa restoranom, ja sam prezadovoljna kako je bilo. Muzika je bila fenomenalna, slike, sve. Našminkala sam se fenomenalno i bila sam jako srećna kako sam se našminkala. Tako da, to je to. Ono što još želim vam kažem jeste da sve lijepo ispišete, da sve lijepo računate koliko će ljudi biti, koje su cene. Jako je bitno da svaki dinar kada pravite takva slavlja, bitno je da uštedite, jer što vam kažem. Što se tiče kod muškaraca, to je mnogo lakše nego kod nas, ali šta da se radi. Tako da, ja mislim da sam sve rekla. Ja se nadam da sam sve rekla, pričala sam jako brzo. Nadam se, imam da idete na onaj slow motion da možete bolje da se pratite. Znači, sve mi je tu bitno kako ćete organizovati i kako ćete sve izgledati. Kod mene je bilo stvarno fenomenalno, ja sam jako zadovoljna. Sve linkove ću vam spustiti i ljudi koji su bili u organizaciji, dakle, fotograf Picasso, stvarno Biomis, brand band muzika, dekoracije je bila Ivanka, ona žena je u sklopu restorana bila. Sad ću da vam kažem šta imam još, šminke i frizure smo mama i ja, u kompaznih dizajnu sam radila pozivnice, mislim da sam sve rekla, ako sam nešto zaboravila, prosite mi. Što se tiče poklona, nisam želela da vam snimam, zato što smatram da je to nešto moje privatno i nisam jednostavno želela to da izlažem. Ono što mogu da vam pokažem jeste ovo što sam dobila panel, ovo je bilo moje drugarice s kojom sam odrasla. Kada smo bile mali, za njeno 17. rođendan i dobila sam od Marije Magdalene isto panel. Mislim, velike slike sa puno slika. Kada smo bile male, pa do dana današnjeg. I dobila sam sve ostalo, znate kako ide, za 18. rođendan. Sve o svemu, vreme, mislim, ako slavite, na primjer, da kažemo, sada ove godine, mislim da je sada vreme da se organizujete, da krenete u potrebu za restoranima, da preslušate muziku. Da, ono što vam je isto jako bitno jeste, ako želite da napravite spisak pesama, Kaća i ja smo napravile, i bile tu mnogo pesama i na kraju jedan deo smo mi pričali iz glave, drugi deo su poručivali, tako da to je to. Ja se nadam da se ovaj klip svidio, ako jeste obavezno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ja vas ljubim puno, mi se vidimo za neki dan sa novim videom i to je to. Ćao!